Norman Vincent Peale i knjiga Moć kreativnog mišljenja. Prvo poglavlje, veličanstvena moć vere. Svaki pojedinac formira sopstvenu procenu sebe, a ta osnovna procena u mnogome određuje šta će on postati. Ne možete više nego što verujete da ste kadri. Ne možete da budete više od onoga što verujete da jeste. Vera podstiče vašu unutrašnju snagu. Imajte vere u veru. Ne plašite se verovanja u veru. Jednom prilikom dok sam pre predavanja večerao sa prijateljima u hotelu Jugozapad, jedan čovek je ušao u restoran i pitao za mene. U razgovoru iznenadio je moje prijatelje i mene rekavši: u ovaj grad došao sam kao skitnica. Primećujući našu zbunjenost, nastavio je: baš tako, skitnica, lutalica. Ova izjava bila je tako neverovatna s obzirom na očigledno dobrostojećeg čoveka koji je govorio, da smo nastavili da ga pažljivo slušamo. Rekao nam je da je u zapadnoj Virdžiniji pre nekoliko godina počeo mnogo da pije. Gubio je jedan posao za drugim, a svako novo radno mesto nalazilo se niže na ekonomskoj lestvici, sve dok najzad nije stigao do samoga dna. Prljav i neobrijan lutao je ulicama površno pokušavajući da nađe posao, u čemu nije uspeo. Dovedena do očajanja, žena ga je naposletku ostavila. Bez krova nad glavom i pare u džepu, poražen, napustio je grad i stao besciljno da skita prema zapadu. Spavao je u senu, u ambarima i u uličicama. Obrok je prosio idući od vrata do vrata. Jednoga dana ljubazna gospođa dala mu je da jede na tremu iza kuće i posmatrala ga kako satire hranu. Izgledate kao valjan mladić, primetila je. Ne bi trebalo da budete u ovakvom stanju. Daću vam nešto što može da vam promeni život, samo ako hoćete da ga upotrebite. Ušla je u kuću i vratila se sa knjigom. Pročitajte ovo, rekla je. Činite kako kaže i od vas može opet da postane koristan čovek. Naš prijatelj nastavio je svoje sporo putovanje na zapad noseći knjigu u džepu odrpanog kaputa. Nemajući pametnija posla, ali zato vremena na pretek, pročitao je na desetine puta svaku reč u njoj. Često je, da bi izbegao zimsku hladnoću, odlazio u biblioteke i tamo čitao svoju knjigu. Postepeno, njena jednostavna poruka počela da prodire kroz njegove mračne misli i prožima njegovu svest. Pomiri se s Bogom, promeni svoje misli i način života. Veruj i uspeh neće izostati. Sa verom sve možeš, veruj da možeš i moći ćeš. To je bila misao vodilja knjige. Naposletku je kroz praksu naučio da se moli i ima vere. Iskreno isprobavao predloženu duhovnu tehniku i promjena je počela. Stigao je tako u ovaj teksaški grad jer mu je rečeno da će mu određeni čovek u njemu dati posao. Dok sam prilazio njegovoj kući, jedna lepa devojka je metlom čistila stazu. Da li ćete mi verovati kad vam kažem da je ona danas moja supruga? Sa osmehom je upitao. Radio je mnogo malih poslova, svaki je bio bolji od prethodnog. Zatim je osjetio želju da postane knjigovođa, jer je voleo da se bavi brojevima i imao je nešto iskustva iz vremena pre pića. Jednog dana kompanija koja je trgovala cevima za naftna polja zatražila je od njega da napravi procenu posla. Nikad se ranije nije poduhvatao tako složenih zadataka, ali se pomolio. Pažljivo proučio problem i naposletku vrlo precizno izračunao troškove. S obzirom na njegov nedostatak iskustva, bio je to pravi podvig. Od tada nastavio je da napreduje i postao vrlo uspešan čovek. Završivši svoju čudesnu priču, izvukao iz džepa musavu
pohabanu knjigu koju je nosio na svojim lutanjima i nežno je stavio na sto rekavši: svako može da uradi ono što sam ja uradio, a većina neće morati da pređe tako dugačak put. Tajna je u tome da imaju vere, veruju i postupaju u skladu sa tim. Iskustvo ovog čoveka demonstrira zakon koji je sažeto iznet u dinamičnim i kreativnim učenjima Isusa Hrista. Ako možeš verovati, sve je moguće onome koji veruje. Marko 9:23. Dok obučavate svoj da veruje, defetističke tendencije bivaju preokrenute i sve počinje da se iz domena nemogućeg prebacuje u domen mogućeg. Prvo postanite vernik i verujte u Boga, ne samo akademski, već čvrsto verujte u njega kao svog vodiča i istinski primenjujte duhovna načela. Drugo, verujte u sebe, u ljude i u sam život. Imajte iskrenu želju da služite Bogu i ljudima i prestanite da sumnjate, prestanite da razmišljate negativno. Kako da imate vere? Jednostavno počnite da živite u skladu sa njom. Molite se iskreno i smerno i steknite naviku da uvek očekujete da će se dogoditi ono najbolje. Ovaj tip razmišljanja će odmah izazvati preusmeravanje toka vašeg života, jer je život uvek u stanju toka, u ovom ili u onom pravcu. Faktori neuspeha kretaće se u suprotnom pravcu od vas, a faktori uspeha će se magnetnom privlačnošću kretati prema vama. Dinamičan i pozitivan stav je snažna magnetna sila koja po samoj svojoj prirodi privlači dobre rezultate. Ovo naravno ne znači da ćete dobiti sve što želite. Kad živite na bazi vere, vaše želje bit će samo za onim što možete da zatražite u ime Boga, ali sve što bi trebalo da imate, sve što je dobro za vas, bit će vam dato. Nema granica onome što će Bog dati onima koji žive prema njegovim zakonima. Pod uspehom da bome ne podrazumevam da postanete bogati, slavni ili moćni, jer to ne mora obavezno predstavljati dostignuće. Odista, takvi pojedinci neretko su žalosni promašaji kao ličnosti. Pod uspehom podrazumevam razvoj zrele i konstruktivne ličnosti. Primenom načela konstruktivnog mišljenja možete ostvariti svoje dostojne ciljeve. Prirodan ishod življenja u skladu sa kreativnim načelima jesu kreativni rezultati. Verovati i stvarati osnovni je postulat uspešnog življenja. Kroz veru u Boga i sebe život možete da učinite onakvim kakav želite da bude. Frank Lloyd Wright, čuveni arhitekta koga nazivaju jednim od najkreativnijih genija svih vremena, rekao je: ono u što istinski verujete uvek se dogodi. Vera u nešto doprinosi da se to i ostvari. Mislim da se ništa neće ni dogoditi sve dok istinski duboko ne poverujete u to. Biblijski zakon, po veri vašoj neka vam bude, Matej 9:29, izražava istinu da mera u kojoj dobijate Božje blagoslove precizno zavisi od stepena u kojem verujete. Mogu se dati brojne ilustracije delovanja ovog načela. Na primer, jedna žena mi je rekla da je godinama potcenjivala sebe kao onu najružniju među 4 sestre. Ostale 3, navodno lepše sestre, uvek su joj govorile da je ružna i neprivlačna i ona je poverovala u tu tvrdnju. A onda joj je prijateljica rekla: ali ti nisi ružna. Pokušaj da zamisliš sebe kao iskrenu i privlačnu osobu kakva jesi. Šarm, nastavila je, ne dolazi iz bočice. Dolazi od pravilnog razmišljanja i radosnog življenja. Odluči, dakle, kakva želiš da budeš i potom zamisli sebe baš takvu. Smerno veruj da će uz Božju pomoć ta tvoja zamisao postati stvarnost. Ova prijateljica postavila je direktno pitanje: šta zaista želiš od života? Na to pitanje morat ćeš da odgovoriš konkretno pre no što budeš imala bilo kakve šanse da to i dobiješ.
Bilo je to mudro pitanje, jer se ciljevi nikad ne mogu postići pre no što se konkretno formiraju u glavi. Ako baš želiš da znaš, odvratila je ova postiđeno, želi muža i decu i dobar dom. Njene sestre koje su sve bile udate i imale svoj dom, uverile su je da je suviše neprivlačna, te da nema svrhe da se nada da će se udati. Nemoj da ti je neprijatno zbog tako normalne želje, rekla je njena prijateljica. Da bi postigla taj dostojan cilj, čuvaj u mislima sliku doma i muža i dece koju želiš. Zatim stavi želju u Božje ruke da ti ispuni ili uskrati. Ako je njegova volja, ispunit će ti. Zamoli ga da razvije tvoju ličnost da bi bila spremna da postaneš supruga i majka. Moli Boga da te učini lepom, šarmantnom i dobrom. Ova žena je stvorila i čuvala takvu sliku u glavi, pretvarajući je sa neumoljivom upornošću u stvarnost, i tako se ova priča o pepeljugi obistinila. Neki ljudi žale se da samo talentovani ili uspešni mogu sa uspehom da koriste ove kreativne tehnike. Takvo razmišljanje je opasan vid racionalizovanja neuspeha. Što je neko po prirodi više ljubomoran, to je kritičniji prema onima koji su nešto postigli. Ako ste kritični i stalno pričate negativne stvari, moguće je da su vaši sopstveni neuspesi izazvani zbrkanim mržnjom ispunjenim umom. Kada vam je drago zbog tuđih uspeha i kada se radujete zajedno sa njima, to je znak mentalnog zdravlja. Ne poredite nikad sebe ni svo dostignuća s drugima, već samo sa samim sobom. To će vas primorati da dostignete više standardnih dostignuća. Ne poražavajte sebe gajanjem zluradih ili ljubomornih misli. Mislite ispravno, sa ljubavlju, sa nadom i optimizmom i ostvarit ćete pobedu u životu. Demonstracija ovih činjenica opisana je u pismu koje sam dobio pre nekoliko godina od čoveka koji ih je primenjivao u teškim situacijama. Dragi doktore Pil, pre nedelju i po dana bio sam kontrolor karata i razvodnik u jednom bioskopu u Bronxu. Tada mi je gazda rekao da mu posao loše ide i dobio sam otkaz. U srcu i duši, međutim, nisam se bojao, jer je u moj život ušla vera. Posle nedelju dana više nisam imao novca, pošto sam još uvijek bio bez posla, otišao sam u Njujorški zavod za zapošljavanje, popunio molbu za posao u hotelu. Zamišljao sam sebe kako dobijam dobar posao. Dan kasnije pozvao me jedan čovek i dao mi dobar posao u hotelu, plaćen bolje nego onaj prethodni, $42, dok sam ranije dobijao svega 27. Dakle, sve ovo naučio sam u metodističkoj crkvi Marble, kolegijat, prisustvujući nedeljoj liturgiji. Moj život se poboljšao, a i ja se poboljšava. Moj život okreće se prema svetlosti i dobroti, a mrak neznanja je iz njega izbačen. Znam kako da uspem i ne posustajem. Volim crkvu i pomoći ću je koliko god mogu i davat ću je svake nedelje po $1. On voli crkvu i želi da daje Bogu. Zašto da ne? Crkva ga je naučila velikoj tajni pozitivne vere, koja je za njega otvorila nove vidike nade. Ovaj čovek, iako neobrazovan i gotovo siromašan, ipak je reagovao na onu atmosferu punu naboja koja se u crkvi stvara oslobađanjem duhovne snage. Poslušao je poruku o postizanju harmonije s Bogom i učenju o životu u veri. Verovao je u poruku i primenjivao je. Ona ga nije oslobodila njegovih nedaća. Tako nešto nije mu nikad ni bilo obećano. Ali dala mu je znanje i moć da se bori sa tim nedaćama i pobedi ih. O vrednosti ovog iskustva svedoči činjenica da je, dobivši, poželeo da podeli s Bogom.
Razborita je i važna činjenica da ako težimo duhovnim vrednostima samo za sebe, one će postati beživotne u našim rukama, ali ako dobijemo i dajemo, one se obnavljaju. Viđao sam kod ljudi preobraženja pod uticajem duhovne sile koja su bila gotovo neverovatna. Gledao sam ljude kako u crkvu dolaze kao jedna vrsta ličnosti i odlaze kao sasvim druga. U crkvi se uče tehnike kreativnog življenja i ističu konkretne metode upotrebe dinamičkih načela za povezivanje neuspeha, pobeđivanje straha i lečenje tuge. U crkvi može da vam se dogodi nešto što može u potpunosti da izmeni na bolje sve u vašem životu. Bilo bi odista vrlo mudro ako biste se trgli na ovu mogućnost. U metodičku crkvu Marble kolegijat svake nedelje dolaze ljudi svih vera, ali i oni koji ne veruju. Među njima ima mladih i starih, sofistikovanih, siromašnih, bogatih, moćnih i poraženih. Svi su tu izmešani sa grupom najsrećnijih ljudi koje ste ikad videli, ljudi čiji se život promenio. Trebalo bi da ih čujete kako pevaju. Njihov entuzijazam je zarazan. Njihova je religija srećna jer za njih simbolizuje pobedu nad samim sobom i svim pogrešnim i poražavajućim stvarima koje su im ranije krale životnu radost. Sama atmosfera je puna dinamike. Dozvolite mi da vam ispričam o drugom čoveku koji je poput našeg razvodnika iz Bronxa našao odgovor, samo što je ovaj bio bankar. Duhovni zakoni ne biraju ljude. Na raspolaganju su svima koji su spremni da veruju i primenjuju ih i žive na duhovnom nivou. Stajao sam sa ovim bankarom jedne letnje nedelje ispred male seoske crkve u kojoj smo obojica prisustvovali liturgiji. Kako je crkva divno mesto, rekao je Bill. Kad bi ljudi samo znali šta mogu da dobiju u crkvi, sjatili bi se ovde u hiljadama. Možda je to razlog što se danas ogromna mnoštva ljudi svake nedelje slivaju u crkve. Govorio je o nečemu što je iz ličnog iskustva znao da je tačno, a to je najsigurnija od svih potvrda. Pre nekoliko godina bio je predsednik banke, ali je usled nekih neslaganja otpušten i u svojoj 52. godini našao se bez posla. Njegova prva reakcija bila je panika jer je imao 2 dece na koledžu i druge finansijske obaveze. Obuzela ga je mržnja prema ljudima odgovornim za njegovo otpuštanje. Naposletku se predao razornom očajanju, uveren da je gotov. Upravo tada je došao u crkvu očajnički tražeći izlaz. Čuo je za jednostavna dinamična načela vere. Zatim smo Bill i ja razgovarali. Hteo je da zna kako religijska vera može da mu pomogne. Rekao sam, prvo moraš da izbaciš iz sebe svu tu mržnju. Moli se za te ljude. Neprijateljstvo nagriza dušu i ometa kanal kojim teče duhovna i kreativna snaga. To je teško, rekao je, ali i pokušat ću. Zatim rekao sam, moraš da se oslobodiš straha. Stavi sa poverenjem svoje probleme u Božje ruke i veruj da će te On voditi. Pridržavao se ovih upustava i nastavio da primenjuje ovaj novi način razmišljanja, iako su se stvari samo pogoršavale. U finansijskom pogledu došao je dotle da je morao da pribegne branju borovnica da bi imao za namirnice. To bi bilo dovoljno da sasvim obeshrabri većinu ljudi i ranije bi verovatno i na njega uticalo na isti način, ali u njemu je na delu bila njegova nova vera. Osjećao se čudno miran i bio je u stanju da u svom teškom iskustvu sagleda kreativne vrednosti. Ranije smo moja žena i ja bili toliko zauzeti da smo postali gotovo stranci jedno drugo. Branje borovnica na suprotnim stranama granatog žbuna pomoglo nam je da se istinski upoznamo. Njen osmeh, divota njene duše, divne stvari koje je rekla i odanost,
sa kojom je stala uz mene, osnažili su me. Pronašli smo Boga i jedno drugo na parceli sa borovnicama, rekao je sa mnogo nežnosti. Danas je Bill na čelu banke u maloj varoši i, što je još važnije, konstruktivan faktor u svojoj crkvi i zajednici. Kada ga ljudi pitaju o stvarima vezanim za biznis, ide i dalje od toga i daje im neke korisne savete o tome kako da veruju i uspeju. Na svoj praktičan način prenosi im jednostavnu, dinamičnu, kreativnu filozofiju Isusa Hrista. Morate uvek imati na umu da možete da ostvarite viši nivo života. Tek malobrojni ljudi shvataju svoje stvarne mogućnosti. Mnogi veruju da obični ljudi moraju celog svog veka da ostanu obični. Taj koncept je lažan i kleveta je ljudske prirode i Boga koji vas je stvorio. Jedna od glavnih funkcija duhovne istine je da otkrije i oslobodi izuzetne mogućnosti u takozvanim običnim ljudima. Ja lično ne verujem da je bilo koje ljudsko biće obično. Dopada mi se misao doktora Harloda Casea, predsjednika Univerziteta u Bostonu, koja glasi: duh demokratije je verovanje da svako može da postane veliki. Zašto neke ljude naizgled stalno prati neuspeh? Zašto im stvari tako često kreću po zlu? Zašto doživljavaju neprekidan niz iritirajućih frustracija, a njihovi projekti i planovi često propadaju? U većini slučajeva analiza otkriva da je nesposobnost vezana za pojedinca, a ne za okolnosti. Ako vam kontinuirano ide naopako, možda je psihologija pogrešnosti u vama i trebalo bi je korigovati. Ne gubite vreme žaleći se na uslove ili druge ljude. Suočite se iskreno sa mogućnošću da je vaše razmišljanje možda pogrešno, da su vaše nevolje možda u vama. Nije u pitanju nedostatak sposobnosti, već će pre biti da su vaša mentalna dispozicija i pristup obojeni mislima o neuspehu i prirodno usledi neuspeh. Takođe, može biti da su vaši stavovi oštri, kritični i neprijateljski prema drugim ljudima, pa se zbog toga ljudi udaljavaju od vas, ne razumevajući zašto ste takvi. Na razne suptilne načine nedostatak lične unutrašnje harmonije brzo se odražava u vidu neharmoničnih odnosa sa ljudima, a vaš odnos s drugim ljudima je od dubokog značaja za vaše sopstveno življenje. Važno je naglasiti da osnovni faktor uspešnog življenja nije koliko znate ili koliko teško radite, mada nijedna od tog dvoje ne bi trebalo malovažiti. Najvažniji faktor je u šta verujete i koliko iskreno. Taj zakon izrekao je William James, jedan od najvećih mislilaca u američkoj istoriji, koji je rekao: najvažniji faktor u svakom poduhvatu je vaša vera. Bez vere ne može biti uspešnog ishoda. To je fundamentalno. Na gimnazijskoj proslavi preko pozornice protezao se transparent na kojem je velikim slovima bio ispisan moto škole: pobeđuju oni koji veruju da mogu. Maturanti koji u svet odu sa tom istinom urezanom u učinit će nešto konstruktivno pod uslovom da nastave da se pridržavaju tog koncepta. Koji god da je vaš cilj, možete da ga postignete ako verujete da možete i potom nastavite da verujete čak i onda kada je teško verovati. Ova istina je toliko dinamična da čak i najneverovatnije osobe često demonstriraju njenu snagu. Na primer, posao pomoćnika nastojnika na železničkoj stanici u velikom gradu bio je da pere podove. Imao je 45 godina i bio je perač podova. Izgledalo je da čovek sa takvim radnim mestom ne može imati nikakvu naročitu budućnost. Međutim, bio je tu jedan kondukter, čovek od vere, koji je stalno dolazio na tu stanicu. Zavoleo je perače podova i jednoga dana mu je rekao:
Trebalo bi da imaš neki bolji posao od ovoga. Kako? Upitao je čovek sumorno. Imam ženu i 3 dece i staru majku, a školu nisam završio. Uz to čovek u ovoj zemlji više ne može da napreduje kao nekada. Ti su dani zauvek prošli. Izrekao je tako ciničnu, negativnu filozofiju koju poslednjih godina tako često slušamo. Međutim, kondukter ga je naterao da poveruje u svoju zemlju i sebe i podsjetio ga na sve što Bog može da učini sa osobom koja se uzda u njegovu milost. Slikao je sliku nečega boljeg sve dok ta slika nije počela da se formira u čovekovom umu. To je stavilo u dejstvo dinamične sile koje su podstakle događaje. Jednog dana kondukter mu je rekao da jedan čovek u obližnjem gradiću želi da proda kiosk sa hamburgerima. Inspirisao je perača podova da ode i razmotri mogućnost. Kada je stigao u gradić, ustanovio je da je tražena cena za kiosk sa hamburgerima $350, a naš potencijalni ugostitelj imao je da uloži svega $25 gotovine. Međutim, sad je imao nešto vrednije od novca, imao je pozitivne misli. Razvio je pravu veru, a vizije bolje budućnosti koju je stalno pothranjivao učinila je njegove lične kreacije dinamični. Sa ovim svežim novim svojstvom uma nije bio spreman da prihvati poraz. Stoga je pažljivo i moleći se razmotrio situaciju i predložio vlasniku da kiosk kupi bez plaćanja kapare, sa tim da mu u roku od 1 godine plati iznos od $500. Iako bi vlasnik kioska u svim drugim okolnostima nestrpljivo odbacio takvu ponudu, nešto u duhu ovog čoveka impresioniralo ga je i prihvatio je. Potom je čovek sredio sa piljarom i mesarom da mu svakoga dana daju namirnice na kredit, sa tim da ih on narednog jutra plati od jučerašnje zarade. Od tog očajničkog početka nekada letargični poraženi perač podova radio i verovao sa jednakom marljivošću i danas posjeduje vrlo lep restoran. Na njegovom jelovniku odštampani su ovi stihovi koji krepe duh posetilaca, dok njegova dobra hrana krepi njihova tela. Ako misliš da si poražen, jesi. Ako misliš da ne smeš i ne smeš. Želiš li pobedu, a misliš da ne možeš, gotovo je sigurno da i nećeš. Misliš li da ćeš izgubiti, izgubljen si. Jer saznajemo stalno noću i danju, uspeh počinje od čovekove volje. Sve je u duševnom stanju. Životne bitke ne dobija uvek čovek brže i deblje kože, već pre ili posle pobednik bude čovek koji misli da može. Sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. Filipljanima 4:13. Izraz je duhovnog zakona koji izražava rezultat koji dolazi kada verujuća osoba zasnuje stvarno istinsko delotvorno partnerstvo sa Gospodom. Najvažnije je imati vere u samu veru, gajiti ubeđenje da sve dok konstruktivno razmišljate u okviru vere, možete uspešno da izađete na kraj sa svakom situacijom koja vam se ispreči na putu. Emerson je upozorio da nikakvo dostignuće, nikakva pomoć, nikakvo obrazovanje ne mogu da nadoknade nedostatak vere. Pokojni sudija Cardozo iz Vrhovnog suda Sjedinjenih Država rekao je: ono smo što verujemo da jesmo. Svaki pojedinac formira sopstvenu procenu sebe, a ta osnovna procena u mnogome određuje šta će on postati. Ne možete više nego što verujete da ste kadri. Ne možete da budete više od onoga što verujete da jeste. Prava vera pomaže da se ono u šta verujete obistini. Vera podstiče vašu unutrašnju snagu. Imajte vere u veru. Ne plašite se verovanja u veru. Roditelji 16-godišnjeg dečaka upisali su ga u pripremnu školu koju su jedva mogli da plaćaju, ali su želeli da njihov sin ima prednosti koje oni nisu imali.
Dečak je cenio šansu koju je dobio i bio je rešen da je opravda. Dao je sebi u zadatak da osvoji nagradnu stipendiju, da bi nadoknadio roditeljima žrtvu koju su podnosili. Vredno je učio i počeo da doseže vrtoglave visine znanja, kakve nikad ranije nije dosegao. Pele su se i njegove ocene, 80, 85, 90. Nikad ranije nije imao takve ocene i poput osobe koja se penje u velike visine, uplašio se sopstvenog dostignuća. Zatim su došle destruktivne misli. Ovaj nivo školovanja je za mene suviše visok. Ovo prevazilazi moje sposobnosti. Ne mogu da održim ovaj standard. I tako je počeo da sumnja i gubi veru. Uskoro je njegov um prihvatio ovaj nedostatak vere u sebe. Potom se, budući da više nije iskušavao svoju sposobnost, njegov um zatvorio i kao da više nije mogao da onako dobro pamti gadivo. Kvalitet njegovog učenja je opadao. Ubrzo je veoma loše napredovao, a ocene su mu postajale sve lošije. Postaje vrlo obeshrabren i čak je bio spreman da prekine školovanje. Ali i jedne večeri rekao je: otvorio sam svoju Bibliju nadajući se nekom ohrabrenju i slučajno je prvo što sam ugledao bio stih koji je glasio: Bogu je sve moguće. Matej 19:26. To me nateralo da pomislim: moji roditelji veruju u mene i neko sam vreme uspevao da dobijam visoke ocene. A kad mi je jednom već išlo tako dobro, zašto ne bi moglo ponovo? Verujem da će mi Bog pomoći. Odjednom rekao je: znao sam da mogu. I uspeo je. Njegove ocene su ponovo porasle. Postao je najbolji đak. Kad je povratio veru u veru, njegova ličnost se usredsredila i kroz nju je potekla snaga. Stoga svakodnevno praktikujte izbacivanje svake sumnje iz svog uma. Nikad ne prihvatajte ništa manje od svega onoga što želite da budete. Možda starite i govorite sebi: uradio sam sve što sam mogao, dosegao sam svoj limit. Nikad ne recite to. Nemojte se nikad baviti takvim nedostojnim ili lažnim mislima. Nemate pravo da sebe otpišete kao potrošene. Ne namećite sebi ograničenja koje ste sami izmislili. Sve dok živite, verujete i vaša će delotvornost biti produžena. Akademski i teoretski najviše ljudi veruju da Bog pomaže ljudima, ali ne traže uvek tu pomoć u konkretnim situacijama. Šta Bog može da učini u ovom slučaju, pitaju sumnjičavo. Na ovo negiranje odgovorit ćemo pitanjem: šta to Bog ne može da učini? Hiljade iskrenih ljudi pokazale su da kroz veru u određenim situacijama u dejstvo mogu da stupe moć i mudrost veće od sve ljudske ingenioznosti. Kada je Bob Richards, svetski šampion u skoku s motkom, dobio nagradu kao amaterski sportista godine, reporteri su ga pitali za tajnu njegove sportske moći. Svoje uspehe duguje moći Gospoda, odvratio je. Kad su sportisti novinari nastavili da ga ispituju, objasnio je: a nemojte misliti da neka metafizička sila stupa u dejstvo kad potrčim sa motkom u rukama i zavitla me preko prečke. Nije posredi ništa slično tome. Kad govorim o moći Gospoda, mislim na psihološki uticaj koji on vrši na sve one koji pretražuju svoju dušu i nalaze u njoj snagu za izvođenje čudesnih stvari. Toliko su ubedljivi dokazi da duhovno konstruktivno mišljenje može da odredi ishode u našem životu, da inteligentna osoba ne može mirne duše da ignoriše ovaj naučni zakon življenja. Prvo uskladite svoj život sa Božjim zakonima, budite posvećena osoba. Zatim uverite se da su vaši ciljevi duhovno čvrsti. Potom mislite na uspeh, verujte u uspeh, vizualizujte uspeh i stavit ćete u dejstvo moćnu silu ostvarljive želje.
Kad su mentalne predstave ili stav dovoljno uporni, čini se da istinski kontrolišu uslove i okolnosti. Primer je ona čuvena priča o napetom trenutku na utakmici državnog prvenstva u bejsbolu, koja se odigrala pre mnogo godina između njujorških Yankija i čikaških White Soxa. U petoj devetini meča rezultat je bio 4:3 u korist Čikaga, sa Charlijem Rutom na mestu bacača za Čikažane. Na ploči je stajao najveći udarač svih vremena, Babe Ruth. Međutim, bacač ga se nije bojao, jer je Ruth već postigao home run u jednoj od prethodnih devetina i to je svakako bio jedini home run koji je imao u svom sistemu za taj dan. Bacač je hitnuo loptu pravo preko ploče. Babe Ruth je podsmešljivo podigao jedan prst. Pravo kao strela prošištala je preko i druga lopta. Ruth je prezrivo podigao dva prsta. Nastao je urnebes. Da li je bilo moguće da će i on, poput velikog Kelsija, skriviti aut i prepustiti bodove bacaču u ovoj krizi? Zatim je Ruth uradio čudnu i gotovo prezrivu stvar. Podigao je prst i pokazao pravo prema ogradi, tamo gde je nameravao da udarcem otpravi loptu. Bacač je zauzeo položaj i ponovo poslao loptu velikom brzinom pravo preko ploče. Začuo se oštar pucanj i lopta je u divnom luku zaplovila pravo tamo gde je Ruth pokazao, preko ograde. Bio je to trenutak pun naboja, nezaboravna epizoda u istoriji američkog sporta. Posle utakmice neko je pitao Babea Rutha, ali šta bi bilo da si promašio taj poslednji udarac? Preko Babeovog lica prešao je izraz istinskog iznenađenja. Vidi, rekao je, tako nešto nije mi bilo ni na kraj pameti. Što je možda upravo razlog što nije promašio. Ovo ilustruje temeljni zakon. Naime, kad primite u misao o nemogućnosti, skloni ste da stvorite uslove nemogućnosti. Pre formiranja tako negativne misli, celo vaše biće, telo, um i duh, rade kao jedno u savršenoj harmoniji. Kroz vašu ličnost teku moćne pozitivne sile kosmosa. Međutim, kad promenite težnje i dispoziciju svog uma, tako da zamisao smatrate nemogućom, skloni se da u sebi blokirate kontinuirani tok koordinisane sile. Kao rezultat, fina ravnoteža ličnosti se gubi, postajete kruti i napeti. Gladak tok harmonične sile biva ometan. U slučaju igrača bejsbola, sav njegov bitan tajming pogođen je taman toliko da odredi taj delić razlike pri kojoj će palica proći ispod ili iznad lopte, umesto da se sretne sa njom. Slično tome, kad sumnja prevlada, u vašem životu nedostajeće znanja i umeća. Nisam siguran da li se pozitivno mišljenje proteže na pecanje, ali sam prisustvovao nečemu što je izgledao kao demonstracija. Jednoga dana otišao sam na pecanje na kanalima na ostrvu Sea u Georgiji sa dvojicom prijatelja i svojom kćerkom Elizabetom, koja je tada imala nekih 11 godina. Niko od nas nije upecao ništa, sem Elizabet, koja je izvukla 2 ribe. Kako to uspevaš, dušo, upitao sam. Naše udice su u vodi odmah pored tvoje, a opet mi nismo upecali ništa, a ti si izvukla 2 komada. Pogledala me je blistavih očiju. Tatice, objasnila je, izvlačeći još jedno, primenjujem pozitivno mišljenje. Vojni inženjerci imaju sugestivan moto. Teške stvari rešavamo odmah, za nemoguće nam možda treba malo više vremena. Budući da Bog i vi formirate jaku kombinaciju i Bogu je sve moguće, da se pretpostaviti da Bog i vi možete postići i nemoguće, čak i ako je za to potrebno malo vremena. Neka to bude dominantna misa u vašem umu, Bog i vi ste nepobedivi. Kad ova misao sasvim ovlada vama, stvari koje ste dotad smatrali nemogućima preći će u domen mogućeg.
Mada vam ove tvrdnje mogu delovati ekstravagantno, bez obzira na to, princip deluje onda kad verujete i primenjujete ga, kao što su bezbrojni ljudi i dokazali. Tajna je da bome u tome da svakodnevno praktikujete ispunjavanje uma mislima o moguće. Nastavite sve dok uverenje ne stekne čvrsto uporište u vašem umu. Jedan jednostavan metod za to jeste da izbjegavate da govorite ne verujem da ja to mogu, a da umesto toga potvrđujete možda ne mogu sam, ali Bog je sa mnom, a uz njegovu snagu moći ću. Potvrđujte na ovaj način 10 i više puta na dan sve dok vaš negativno nastrojen um ne prihvati pozitivno gledište. Uvek imajte na umu da ako mislite da možete, zaista i možete i ne dozvolite sumnji da vam zamagli um. Imao sam zakazan ručak u Vašingtonu i pošto sam stigao malo ranije, otišao sam u prijatnu baštu pored hotela. U bašti se nalazila fontana sa bazenčićem za ptice. U blizini je nekoliko starih gospođa uživalo u popodnevnom suncu. Primetio sam mladog vrapca koji sedi na rubu bazenčića. Svi ostali vrapci su se spustili dole, napili se vode, pobrčkali i odleteli, ali on je i dalje oklevao. Zatim su 2 ili 3 gospođe prišle i rekle šta je sa ovim jadnim mališanom. Jedna je rekla mislim da je bolje da odnesemo ga kući, nešto nije u redu sa njim. Međutim, umešao se čovek koji je stajao u blizini. Ostavite ga, šta hoćete, da mu uništite samopouzdanje? Ali prosledovale su, ptica je bolesna. Ne, nije, rekao je čovek, prosto tek kreće u život, pustite ga na miru. Situacija me je zainteresovala i pažljivo sam posmatrao. Naposletku je vrabac smogao dovoljno hrabrosti da preleti nekoliko stopa. Njegovi majka i otac su prišli i stali da ga hrabre, a svi njegovi rođaci također su se sjatili i podsticali ga. Posmatrao sam ga kako uči da leti i divio se njegovom duhu. Bila je to upečatljiva lekcija iz upornosti i samopouzdanja. Čudnom igrom slučaja te večeri sam pročitao u novinama pismo uredniku o crvendaću koji je povredio krilo. Iako mu krilo visi, pisalo je, crvendać sedi u krošnji stare trešnje i peva. Ali dodao je, zabrinut sam zbog njegovog krila. Šta da uradim u vezi sa tim? Urednik je odgovorio, ne dirajte ga. Krilo crvendaća je šupljikave strukture i srazmerno je jače od većine materijala veće gustine. I nastavio je, setite se dobrog starog lekara koji se zove majka priroda. Ako se suzdržite od primene ljudskih metoda na tom krilu, crvendać će zato što se ne posjeduje akademsko znanje koje bi ga ometalo, imati dovoljno vere da pušta svoje krilo da visi sve dok mu priroda ne povrati snagu. Crvendać je pisalo je dalje mudri od ljudi zato što ne znajući tako mnogo o životnim nedaćama ne biva obeshrabren. U tome mu nesumljivo pomaže to što nema ljudsku inteligenciju. Urednik je završio pronicljivim opažanjem. U crvendaćevom slučaju kanali besmrtne pomoći nisu blokirani mišljenjem. Za ljude ništa manje nego za crvendaće važi da dotok božanske moći biva blokiran mišljenjem, negativnim mišljenjem. Naša mana je u tome što nismo dovoljno naivni da primenjujemo snagu vere. Možda važnost ovog svojstva naivnosti objašnjava zašto je najveći od svih učitelja naglašavao koliko je dragoceno postati poput malog deteta, budući da smo sa detinjim stavom u stanju da imamo vere i ne sumnjamo. Odista je oštroumna pomisao da pogrešnim razmišljanjem možemo da blokiramo kanale besmrtne pomoći. O svojim problemima možete da znate toliko da vaš um ne može da vidi ništa sem njih. Preterano isticanje problema ispunit će vas totalnim defetizmom. Direktor trgovinske firme rekao mi je da je jedan od njihovih trgovačkih putnika izvestio da je u određenom delu grada u kojem je radio nemoguće poslovati.
Razvila se neosnovana legenda sa ovim značenjem i on ju je prihvatio. Bio je dakle poražen još pre nego što je počeo. Nekoliko loših dana i on je prosto znao da je prodaja u toj oblasti nemoguća. Kompanija ga je potom premestila izvan grada i dodelila njegovu teritoriju drugom trgovačkom putniku, ne obaveštavajući novog čoveka o defetističkim idejama koje njegov prethodnik imao u vezi sa tim delom grada. Prvi izveštaj novog trgovačkog putnika pokazivao je da je u toj oblasti prodaja išla bolje nego u bilo kojoj drugoj. Imao je zapravo prednost da nikad nije radio u tom kraju i da je zbog nedostatka defetističkih osjećanja prema njemu uradio odličan posao. Novi trgovački putnik imao je uspeha prosto zato što nije znao da prodaja u tom kraju navodno uopšte ne ide. Sumnja nije imala prilike da utiče na njegovu prodaju. Načelo veruj i uspećeš nije nikakva vedra i laka panaceja. Izvesno se ne podstiče kao metod za sticanje materijalnih stvari, uz to njime je teško vladati. Međutim, to je zadivljujuća formula za postizanje ciljeva i prevazilaženje neuspeha. Da je dinamično mišljenje blisko povezano sa osnovnim istinama o ovom svetu, pokazuje činjenica da ono stavlja u dejstvo moćne sile koje postiču dostignuća čak i u najtežim okolnostima. Ljudi koji ne veruju u uspeh kažu mi da ti principi možda deluju u lakim situacijama, ali se ne odnose na one teške. Ali setite se samo da Biblija iz koje su ove kreativne ideje i preuzete nije pisana za lake situacije. Njena učenja predviđena su da se primenjuju u najtežim mogućim uslovima. Pre više godina upoznao sam bračni par dvoje ljudi koji su mi rekli koliko su siromašni. Ponovili su mi ovu žalosnu tvrdnju nekoliko puta u toku samo jednog razgovora. Imali su dve privlačne mlade kćeri koje su hteli da pošalju na koledž. Bili su vredni i čestiti ljudi, ali i krajnje negativni. Neprestano su naglašavali koliko malo imaju i da će sasvim sigurno njihovim kćerima zato biti uskraćeno fakultetsko obrazovanje. Pročitao sam vašu filozofiju pozitivnog mišljenja, rekao je otac porodice. Ali to nije za nas, već samo za one srećnije. Recite mi kako da pošaljem svoje devojčice na koledž tako što ću pozitivno razmišljati. Moja žena ima fakultetsku diplomu. Ja nemam, ali naša najveća ambicija je da svojim devojčicama damo tu prednost. Ali kako? Počeo sam da razmišljam kako da im nabavim novac. Ali je otac porodice brzo rekao, ne želim ničiji novac, hoću da postignem sam. Divio sam mu se zbog njegovog pozitivnog stava i rekao, počnimo tako što ćete ovog časa potvrditi da će devojke uz Božju pomoć upisati koledž. Svakodnevno ponavljajte tu pozitivnu tvrdnju. Verujte da će vam biti pokazano kako da svoju veru pretvorite u stvarnost. Drugi korak, nastavio sam, jeste da u glavi stvorite sliku svoje kćerke kako dobijaju diplome. Držite tu sliku čvrstu u svesti. Učinite je fundamentalno mišlju u svom umu, kao i u umu svoje žene i svojih kćeri. Zatim stavite tu sliku u Božje ruke i dajte se na posao. Morat ćete vredno da radite, vredno da razmišljate i vredno da verujete. Usvojite princip veruj i uspećeš. Verujte i konstantno zamišljajte da je diploma koledža u projektovanoj šemi stvari već ostvarena činjenica. Prihvatio je ovaj koncept i počeo da se prebacuje iz svog defetističkog sirotinskog razmišljanja na obrazac razmišljanja usmeren na kreativno dostignuće. Ne samo da su njegove ćerke diplomirale na koledžu, već se i ekonomski nivo njegove porodice uzdigao. Ti ljudi postali su dinamični i vitalni i istinski doprinose svoj crkvi i zajednici. Zamoljen da objasni ove uspehe, otac porodice je rekao, jednostavno sam naučio da verujem. Moja vera nije njenjavala ni u jednom trenutku, čak ni onda kad se činilo da je sve vrlo teško.
I dodao je, takođe, zaokupio sam se poslom i radio umesto da traćim vreme i energiju na kukanje i sažaljenje samoga sebe. Uz tako zdravu formulu razmišljanja i postupanja bio je u stanju da se suoči sa problemima i umesto da ga oni poraze, samo su dodatno pojačali njegovu veru. Njegova uverenja dovela su ga u harmoniju sa zakonom snabdevanja i kao rezultat otvorili su se novi kreativni izvori izdržavanja. Drugi primer kreativne moći mišljenja je iskustvo mog prijatelja doktora Franka Boydena, čuvenog upravitelja Akademije Deerfield, jedne od najboljih pripremnih škola u Americi. Kada je doktor Boyden pre mnogo godina došao u tu školu, njena budućnost bila je neizvesna zbog neadekvatne finansijske podrške. Danas ima divan kampus, izuzetan prostor i opremu i vrhunski fakultet. Pitao sam doktora Boydena kako je uspeo da od tog nimalo obećavajućeg početka stvori tako sjajnu školu. Dakle, odvratio je. Rekao bih da su banke u našem gradu imale svojih sumnji. Verovatno su često pomišljale da nas otpišu, a opet kad god mi je bila potrebna pomoć, uvek mi je bila dostupna. Jednostavno sam uvek verovao da ćemo isplivati. I dodao je, verujem u zakon snabdevanja. Kad izgleda da je sve protiv tebe, čak i kad se čini da ima vrlo malo nade, ispuni verom, daj sve od sebe, vredno radi, a rezultate stavi u Božije ruke. Ako se iskreno trudiš da radiš prema Božjoj volji, zakon snabdevanja će delovati i tvoje će potrebe biti ispunjene. Ova škola podignuta je na duhovnom zakonu snabdevanja. Naravno, ova formula je u ovom slučaju imala i jedan plus, a to su velika posvećenost poslu doktora Boydena i neverovatno razumevanje dečaka. Takođe, ni najmanje nevažna nije bila njegova spremnost da teško radi i daje sve od sebe. Kada se tako postupa, zakon snabdevanja deluje vrlo efikasno. Svako ljudsko biće može sa svojim životom da učini više od ovoga što sada uspeva. Za početak morate želeti da bude tako. Drugi korak je predavanje Bogu i život u skladu sa njegovom voljom. Zatim uzmite Boga za svog duhovnog vodiča i partnera u životu. Potom molite se bez prestanka i uvek imajte vere. Pred sobom uvek imajte pozitivne slike dostojnog i nesebičnog postignuća. Najzad očekujte saradnju događaja, vredno radite i kreativno mislite. Zaboravite na sebe. Neka vam srce bude puno dobre volje i bez ozlojeđenosti. I uvek pamtite, sa Božjom pomoći, ako mislite da možete, zaista ćete moći. Kako da verujete? Pod 1. Verujte. Pod 2. Dok obučavate svoj da veruje, sve počinje da se iz domena nemogućeg prebacuje u domen mogućeg. 3. Ne poredite nikad sebe ni svoja dostignuća sa drugima, već samo sa samim sobom. 4. Kad vam je drago zbog tuđih uspeha i kad se radujete zajedno sa njima, to je znak mentalnog zdravlja. 5. Naša mana je u tome što nismo dovoljno naivni da primenjujemo snagu vere. 6. Sa verom u Boga i sebe život možete da učinite onakvim kakav želite da bude. 7. Počnite da živite u skladu sa verom, molite se iskreno i smerno i steknite naviku da uvek očekujete da će se dogoditi ono najbolje. 8. Uskladite svoj život sa Božjim zakonima. 9. Uverite se da su vaši ciljevi duhovno čvrsti. 10. Mislite na uspeh, verujte u uspeh, vizualizujte uspeh. I 11. Dok god živite, verujte.